Gamesa. Počinjemo novu sezonu. Ja počinjem i ajmo da krenemo. Ja sam već napravio, samo sam to zapisao i to je to. Ajmo da krenemo. Evo dok se to čitam. I ajmo. Drvca kopamo, mi samo kopamo. Ej. I da, mi se sjećamo, ja sjećam drva. Pored mene je moj drug. I pored mene je moj drug Bojan. I ajmo da počnemo. Ja igram, on samo sedi. I snim. Ti to padne na pamet, majke diga. A smo brzi ko Meksikanci. Vidite cuko. A on tebi ne može ništa. Onda se ne izgubimo. Ajmo da kopamo, mi samo kopamo. Recite, idemo malo po... Idemo po minimalno. Ugalj! Ej, što tamo? Malo. Skupimo. Napunimo. Pa imaš tamo već. Da se napunimo, ja sam napunio već. Moje mame, ako ti tamo imam mamu, bit će ti. Dobro. I nećeš više snimati, on neće više biti u mom klipu. Nemoj, volim. Jaj. Tamo 4. 4. To ću da napravimo ovaj... Znaš da brojiš. Dobro, ostaje, ajde. Ju, 5 si nam. Da ćemo da kuhamo. Ko moja mama po cijel dan. Pa si a si bot. Bolje da nađemo... Ima tamo ono uglja da ga iskopamo. What the fuck? Oh my god! Šta je ovo? Ovo treba da bude na 12. 13. Ajmo, ovo je na vrhu. Što? Moj da Herobrine. A nama ubivač. Oh je. Jebote, a dobro samo 2, nije strašno. Ma kako 2 jebu. Jebote Vaso. Ajde, kopaj me. Nisi ud. Jao, kukulele. Budavo. Vidi ovo, vidi. Evo, Pazi da sad ne sjebeš. idemo. Da ćemo da dobijem dijamantos. Još dijamant. Sunce ti poljubim. 7 dijamanata. Znaš da ćemo da napravimo? Ovo će biti jako bitna stvar. Prvo, mi treba ovo. Ne. Treba će nam partikice. Boje da si napravio kramp, majmune. I šta si sad uradio? I čujete moju sestru u pozadini. I šta ti radiš sad, majke ti? Ja spavim. A praviš put do kuće? Cuko. Koka kuca. I ubije majka. Hoće da ga upucam s pištoljem. Promašio si metak jedan. I snimat ćemo ljudi, još malo, sutra ćemo izaći klip, ili danas, ne znam. Metal! Znam šta da nađe. I umet ćemo ovdje. Šit, nema helta. Ne. Znam, idemo da ubijemo zmaja. Češ da ne garaš? Ajde. Hoćemo da ga ubijemo. Čime? Inače ja sam pro Minecraft. Ja sam bot.
Šalim se. Ovako ćemo, sad ćemo da nađemo. Zmaj i sad ćemo... Ne! Budalo jedna. Lubenice! Dobro. Lubenice smo našli. Ne lubenice nego... Ne lubenice nego ove bundave. To je to za ovaj video. I to je to za ovaj video. Vidimo se ljudi mi u sljedećoj epizodi. Ovo je bio Vitko Games sa mojim drugim Bojanom. Osliću vam